Srbija u nedelju bira predsednika, poslanike, ali i odbornike u 13 lokalnih samouprava. U trci za Andrićev venac imamo 8 kandidata, od kojih je 5 iz redova desnice. E sad, pitanje je šta njih sve spaja, šta ih razdvaja, šta ih razlikuje, sa kakvim programima i obećanjima oni idu pred birače. Ovoga jutra moj gost je Miša Vacić, on je predsednički kandidat grupe građana Srpski patriota. Dobro jutro i dobrodošlja. Tako, Srpski patriota, ne Srpske patriote. Da, Srpski patriota, predsednik sam Srpske desnice. Pošto je iza moje kandidature stao širi, da kažem, blok nego sama stranka Srpska desnica, mnoga veteranska udruženja, studentski pokreti mladih patriota i razni udruženja preduzetnika, poljoprivrednika su podržali, zato je onda grupa građana Srpski patriota Miša Vacić. Dobro, a Mišo, recite mi, šta vi radite od izbora do izbora? Pa isto što radimo i na izborima, borimo se za ideologiju srpskog nacionalizma, bavimo se buđenjem nacionalne svesti, jačanjem svoje infrastrukture. Šta su vaše aktivnosti? Naše aktivnosti su mnoge narodne inicijative, kampanje, protesti, podrške ili protesti protivljenja nekim određenim tematikama. Mi smo društveno aktivni po svim gorućim pitanjima. Na što ste najponosniji u poslednjih 6 meseci što ste uradili, a ne tiče se ove kampanje? Ili godinu dana, nije važno. Pa, inače sam ponosan na doslednost u beskompromisnom kontinuitetu za svoja zalaganja. Znači, borbi za promociju srpske baštine, očuvanje naše kulture, odbranu Kosova i Metohije, lika i dela naših generala. Sad ste uopštili. Konkretno, šta je to konkretno? Dajte neki događaj, nešto. Konkretno sam imao 35. dobrovoljno davanje krvi. Ne postoji konkretna stvar. To vam nije posao. Nije mi posao. Ja vam za posao pitam. Govorite šta sam konkretno uradio. Što je fantastično, da se odmah razumemo. 35. dobrovoljno davanje krvi, imate i plakete, pretpostavljam. Imam, baš sam neki dan gostovao na Space-u na Twitteru, inače koji je bio najslušaniji Space ikada od kad postoji Twitter u Srbiji, taj gde sam ja gostovao. I šta god da sam rekao, oni su onda tražili, aha, daj da vidimo diplomu, da vidimo za vojsku, da vidimo za ovo, tako da sam sve živo sliku, evo sad mogu i ovo za krv da slikam, a da je taj dan kad sam dao je bilo i to okačeno, jer danas moraš sve šta god da izgovoriš, da imaš i fizičku potvrdu kao dokaz, da li papir, da li video snimak, o čemu je zapravo reč. Pomoć veteranima. Pomoć veteranima je možda najpraktičnija stvar. Dosta često, pošto i u Srpskoj desnici i sada u grupi građana Srpski patriota se nalazi veliki broj veterana, oni su dosta, da kažem, nemaju status koji zaslužuju, barem ne po meni. Ja smatram da oni treba budu najelitnija grupa u okviru naše društvene zajednice, da je to faktički elita srpskog naroda, koji su se borili da odbrane našu slobodu. Mnogi od njih su dali svoje delove tela ili izgubili svoje drugove. Znači, mnogi od njih su dali svoje živote i treba da se sećamo na njih snažno. I država je napravila određen pomak naspram kako je bilo ranije. Ali ja želim još više da oni zaista dobiju jedan privilegovan društveni status, da se ostvare njihova prava. Šta biste vi za njih uradili? Ja bi za njih uradio prvo što bi im olakšao ekonomski život kroz, upravo ne da izmišljam toplu vodu, nego da prekopiram Hrvatska i bošnjački deo Bosne i Hercegovine o svojim borcima, kako oni kažu. Oni imaju mnogo, to su od Amerikanaca prekopirali, mnogo praktičnije pomoći i status nego kod nas. Jer kod nas mi smo imali bukvalno do pre 10 godina da se oni tlače, da nevladine organizacije ih sa delom tužilaštva za ratne zločine sve preslišavaju i gledaju koga će da gurnu na spisak, da li hrvatskih optužnica, muslimanskih ili šiptarskih na Kosovu, da bi ih proganjali, hapsili, šikanirali. Dok u Hrvatskoj njihovi
njihovi ratni veterani imaju apsolutno najbolji status. Pogledajte odnos države prema Gotovini, a pogledajte ovdje odnos koji je onda postojao, kažem sada je nešto bolje, ali ja smatram da treba još bolje. Isto tako, ovdje odnos prema koga, recimo, na koga mislite? Pa evo, na primjer, Branislav Puhalo, šef obezbeđenja Ratka Mladića, kojeg je Boris Tadić izbacio sa posla samo zato što je čuvao Ratka Mladića. On je kod mene u partiji čovjek i njemu su muslimani ubili u Beogradu ženu i sina 93. Taj slučaj do danas nije rešen, ali on nema pravo sada na penziju. On nema pravo da ostvari svoje elementarno ljudsko pravo, iako je školovan vojnik koji je samo vršio svoj posao. On je samo jedan u nizu. Ja sam u kampanji obišao sada veterana Andriju, koji živi 5 metara od administrativne linije na Merdaru sa Kosovom i Metohijom, koji nema status ratnog vojnog invalida, iako je pogođen bio u glavu. On je bio na paštriku. Momak koji je izvlačio naše jedinice, onog ko bude ranjen i donosio hranu i municiju, toko je bio smo i hrabar sve dok nije ranjen. I pošto prilikom ranjavanja je zbrinut, ali kasnije kada je nastao mir, bilo je neophodno da svedok jedan posvedoči da je rana baš tad tu bila, i pošto je žena koja je njemu bila svedok, koja je bila isto vojnik, preminula, njemu nije državna administracija, birokratija dodelila status ratnog vojnog invalida, iako je on činjenično ratni vojni invalid, ja sam ga obišao, ali sad to su konkretni neki primjeri. Mislim da hoću da kažem mnogo veću stvar ovako, da bi ljudi razumeli. Imamo inicijativu da 5. oktobar ne bude dan sećanja na državni udar, kada je ova prelepa zgrada, zdanje Narodne skupštine zapaljeno, već i kad je izvršen faktički jedna obojena revolucija, već nego da bude dan Milunke Savić. Milunka Savić je žena, najodlikovaniji ženski vojnik na svetu. Dobila je brojna svetska odlikovanja, Francusku legiju časti i američke medalje britanske vojske, i ona je majka bila kako biološki, tako i što je usvojila ogroman broj dece, ukupno 30-ak dece je ona podigla, i ja sam svakog 5. oktobra protekle 4 godine od kad postoji Srpska desnica podnosio inicijativu i predsjedniku i premijeru i skupštini i nadležnim ministarstvima da se uvede dan Milunke Savić, koji bi počinjao sa školskim časom, da se svoj deci u Srbiji priča o njoj, da RTS tog dana ima bar sat vremena programa o njoj, a vidimo da Američka ambasada sad plasira da kao i vi ste svet, jedan od vas, pa nije ona mazila Švabe i Bugare, nego se borila za Srbiju i branila je na najbolji način, rame uz rame sa najsmelijim i najhrabrijim muškarcima, i možda bila i bolja od njih u tome. Znači, ona je pravi srpski ratnik, i ona je inače rođena na Vidovdan, što je nevjerojatno, ali je preminula 5. oktobra, i zato sam predložio da 5. oktobar. I to smo poslali i Ani Brnabić i Aleksandru Vučiću i nadležnim ministrima. Šta su vam rekli? Pa nisam dobio odgovor, ali fantastična inicijativa. Eto, to je jedan vid društvene, da kažem, inicijative koja bi ispravila i nepravdu prema njoj, i koja bi edukovala naš narod, a koja bi samim tim kroz ispravljanje nepravda o njoj pomoglo da se i ovo zašto se mi borimo, jer nisu samo veterani, već i aktivni sada pripadnici snaga bezbednosti, vojske, BIA, MUP-a, da njihov status bude veći. Dobro, to nema veze s 5. oktobrom. Nema veze s 5. oktobrom, nego ima veze sa čime se bavi Srpska desnica. Čime se bavim ja kao političar već 16 godina. Ispravljanjem nepravdi. Da, bukvalno ispravljanjem nepravdi. Možemo tako to da... Jeste. Nepravdi o Ratku Mladiću, nepravdi o Kosovu, nepravdi o laži da je u Srebrenici izvršen genocid, nepravdi o našim generalima koji su vršeći svoju dužnost, znači kao što je vaš posao novinara da izveštavate javnost o određenim događajima. Dobro, kako vam ide u tom? Koliko ste uspešni u tom? Ja mislim da sam izuzetno uspešan s obzirom kakvi su napadi na mene, i ja sam samo vojnik srpskog nacionalizma i uopšte Miša Acić nije bitan. Ja smatram da su bitna dela. Dobro, ali ako ste istaknuti,
onda je isto kako važno i koliko ste uspešni u tome, je li tako? Ja mislim da sam apsolutno uspešan, jer šta god ja kažem i uradim, to izazove reakciju naših protivnika. Ja sam sada... Ali zašto? Šta mislite? Pa zato što ih boli istina. Zato što nešto kažete ili način na koji kažete? Ne, zato što kažem ono što niko drugi ne sme da kaže. A gledate recimo vaše nastupe televizijske? Bar retko kad. A što? Zato što ja sam apsolutno samouveren i siguran u sve što govorim i ništa ne govorim na pamet, nikada nisam pripremao ni jedan tekst, sve govorim iz srca. Zašto bi preispitivo šta je u mom srcu? Pa ne da preispitujete, nego obično, kako da vam kažem, i deo posla je i vaš javni nastup. Jeste, ali me baš briga da sad analiziram šta sam uradio, gledam šta ću uraditi. A šta mislite, kakav vam je javni nastup? Pa stvar je doživljaja, ne kakav je javni nastup. Pa dobro, evo kako vi... Šta ljudi vide. Da, e pa dobro, to me interesuje, zato što se nalazite u mnogim videoklipovima, neko će reći, e, ste videli, Miša Vacić je danas i na TikToku, iza jedne emisije, iz druge emisije, iz treće. Ko je uzeo i pogledao izvorno taj videozapis samog gostovanja, on vidi jedno, a ono na TikToku što... Mislite da vam je izdvojeno nešto vrlo namerno? Ne mislim, nego je činjenica. Dobro, a recimo, evo kakvi ste danas u ovom gostovanju? Pa ja sam sebi u redu u svakom gostovanju, mislim. Pa dobro, to je, recite mi vi. Jel osjećate sigurnost? Jel ste to vi? Uvijek osjećam sigurnost. Zašto vas to pitam? Kad kažete, recimo, evo, juče ste gostovali na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom i neko će reći da... Evo, pogledajte, nije mogo čovjek da kaže šta hoće, je li tako? Ali ja sam ponosan na svako svoje gostovanje. E pa to vas pitam, i ovo danas, i ono pre više godina. Da li vam je važnije da, i da li više prosto, da li lakše možete da objasnite... Znači, od Insajdera, kad sam gostovao 2009. kod Brankice Stanković, pa preko gostovanja na svim televizijama, ne znam, N1 kod Minje Miletić, ili na RTS-u, ili N1 sada, što sam gostovao kod Branislava ovog mladog, za koje su rekli da mi je moje najbolje gostovanje. E, pa to nisam to vidio. Mogu vam dostaviti link videozapisa gostovanja da pogledate, ali onda već sutradan sam gostovao u emisiji Oko na RTS-u, pa su rekli ne, ono što je bilo najbolje na N1, ipak sad si ponovo pomerio granicu. I meni je zadovoljstvo, znači, kao što Ivana Španović gleda da... To kažu vaši ili narod? Ne samo okruženje, svi. Znači, od saboraca do čak protivnika. Ja imam komunikaciju sa ljudima svih spektara na političkoj sceni, od liberala do mojih istomišljenika. Sa liberalima komunicirate? Pa kako bi mogao da upoznam protivnika ako nemam sa njim dijalog? Aha, dobro. Da, jer ja ne mislim da smo mi neprijatelji, mi smo politički protivnici. Neistomišljenici. Tako je, a možemo nekad imati i ja umem čak i da ručam sa nekim s kim se ne slažem politički, jer kultura dijaloga treba postoji i to što imamo različita mišljenja mi možda složimo u tome da se ne slažemo, ali nema potrebe da budemo suprotstavljeni. Toliko o tome koliko je Miša Vacić strašni fašista i totalitaran, ne znam nija šta. Želim da vam kažem da... Kao što Ivana Španović svaki put se trudi da skoči dalje i da pobedi i sebe, a normalno i rekorde drugih atletičara, tako i ja gledam da u borbi za tu ideju koja je kod mene nepromenjena od kad sam imao spoznaju srpskog nacionalizma kao mladić, da je to stvar za koju želim da se borim zapravo protiv nepravde, protiv laži i protiv ugnjetavanja slobode mog naroda. To znači da se borite protiv nečeg određeno ili kad god se takva situacija desi? Pa ja mislim da smo, nažalost, u situaciji da nam se stalno tako nešto dešava. Jer počevši od toga, zašto Srbija ne izlazi na more? Zašto ako smo od uvek istorijski bili na moru? Znači, ne samo u formi Crne Gore, već i Drač je srpski grad, i Dubrovnik je srpski grad, istorijski pripadaju srpskom svetu, jednako koliko Odesa i Harkov pripadaju ruskom. Zašto je Drina nama granica umjesto da je reka koja se poput Morave nalazi u sred Srbije, jer to je istorijski ispravno. Zašto naš narod ima situaciju da se ljudi rode u Kninu, Skoplju, Podgorici, a faktički su onda stranci u Srbiji. Mislim,
nisu u duši, ali jesu strani državljani. Znači, mi kao Srbi imamo... Kako veze sad ima Skoplje sa svim? Skoplje je bila naša prestonica, draga Jovana. Znači, Skoplje, Severna Makedonija je istorijski od uvek bila Južna Srbija, Vardarska Srbija. Sveti Nikolaj Velimirović je rekao, oduzeti Makedoniju od Srbije je isto kao York od Engleske. Mi danas nemamo svest da je to bila naša zemlja. Mislim, to jeste i dalje za mene naša zemlja. U Makedoniji postoji veći broj vojnih srpskih grobalja nego uopšte civilnih Makedonaca. Sve crkve su tamo zadužbine Nemanjića. Niko ih drugi nego Srbi nisu podizali. Dobro, ali to kad pričate u današnje vreme... Je šta? A to je istina, to je činjenica. Ne, ne, uopšte ne pričamo o istorijskim činjenicama sada, nego vam kažem da to zvuči kao vaša želja. Potencijalna. Pa koja želja? Pa ja nisam postao, nije postojao ni moj otac ni majka kad su Srbi ginuli na Kamačalanu. Kad su Srbi ginuli na Kumanovu. Zašto su ginuli ako to nije naše? Znači nije Miša Vacić izmislio svoju želju kao mali dečak Deda Mraz da mi donese Makedoniju. Da, mislim da me niste razumeli. Hoću da vam kažem, dakle, to više nije tako. Dobro, ali zato je to nepravda i to me boli. Razumem. I kako ćete se boriti sa tom nepravdom? Sa nepravdom teritorijalno? Sa nepravdom, evo recimo... Vaspitavanjem mladih naraštaja da znaju istinu. Dobro, okej, ali hoću da vam kažem, evo recimo, vi ste predsjednik danas Srbije. I ta nepravda vas boli i u prilici ste da je ispravite. Šta radite? Edukujem. Pomažem. Gledam da... stvorim most, a ne da stvorim bilo kakav razdor. Moj prijatelj je doskorašnji gradonačelnik Skoplja, baš centralne opštine, tako zove centar Skoplje, Saša Bogdanović, kojeg svi zovu Srpče. Nije više, smenjen je pre par meseci, nije prošao reizbor. I kad sam išao letos na more, ja sam stao, bio njegov gost i u odlasku tamo i nazad, i onda smo pričali i sa raznim istoričarima i on je rekao obavezno dođi da obiđemo i te zadužbine. To je izvorno čista srpska zemlja. Mislim, kad kažem čista, ne mislim etnički čist, nego ono da ne postoji sporenje oko toga šta je. Komunističkim dekretima je stvorena veštačka nacija. Kako njihova, tako crnogorska, tako bošnjačka. To je danas koren sukoba i u Ukrajini. Znači, neko je imao svesnu, ne neko, komunisti su imali svesnu nameru da od velikog srpskog naroda i velikog ruskog naroda stvore gomilu lažnih nacija i to je naučno dokazano. Danas uopšte nije potrebno da bi bio zaseban narod, da imaš sobstveni jezik, niti sobstvenu teritoriju, niti sobstvene običaje. Dovoljno je samo da se osjećaš. Svi su Srbi i Rusi, koliko ja shvatam. Pa nisu i Srbi i Rusi, postoje normalno i Nemci i Španci. Ali hoću da vam kažem da ako se neko osjeća drugačije, kao Bošnjak, nek se osjeća slobodno. Ali on nema svoj jezik, on govori i dalje srpskim. Ja ne znam šta je sporno da ljudi u Švajcarskoj za sebe kažu govore nemački. Da ljudi u Austriji za sebe kažu govore nemački. Da ljudi u Australiji za sebe kažu govore engleski. Da ljudi u Kanadi ne kažu govore kanadski, da govore engleski. Da ljudi u Americi kažu da govore engleski. Američki dijalekat, da, američke neke drugačije reči, ovde ček tamo je bil, ali to je i u Srbiji. Kada odeš, kada odeš u, ne znam, restoran, pa sad dođe dezert, za uštipke negde kažu priganice, negde kažu uštipci, negde kažu već kako ide, ne znam, dalmatinski, crnogorski, to su sve varijacije srpskog jezika, našeg naziva. Ne samo sinonimi stoji i astal, već u jednom delu Srbije kažu priganice, u drugom kažu uštipci. Ne znači to da je zato to drugi jezik. Ste sigurni da su priganice i uštipci isto? Jesam. I ima čak treći naziv na K nešta, KK. Nije sad ni bitno, ali mislim, znam, to znam iz jedne pečenjere da kad sednem sa ratnim generalima našim i onda ovi koji su Hercegovci zovu ovako, ovi koji su Dalmatinci zovu onako, ja gledam ljudi pa svi jedemo istu stvar kao što su svi oni borili za srpstvo isto, ali ne znači te neke posebnosti. Da li razumete da u Kini je ogromna razlika u dijalektu?
tamo mandarinski jezik i njihova grupa u okviru, za nas oni sve Kinezi, ali Han je najmnogoljudnija grupacija u okviru kineskog naroda. Pa oni se ne razumeju Kinez istoka sa Kinezom s juga ili Kinez iz centralne Kine sa Kinezom koji se nalazi na obali mora. Dobro, ja razumijem šta vi hoćete meni da kažete. U Nemačkoj je isto tako. Šta hoćete... Pa da branim srpski nacionalizam, da branim istinu o mom narodu, slavnu prošlost mog naroda, koju ste svesni da nam satanizuju, da hoće da nam predstave da smo mi genocidni. Mi sad imamo jednog mog kolegu, da nazovem predsjedničkog kandidata, koji je... U pitanju je žena u crnom sa liste Moramo, koja je rekla izjavu Republika Srpska je agresivna nacionalistička tvorevina i ja ću se kao predsjednik Srbije zalagati da se ona ukine. Da li shvatate koliko je naš neprijatelj prodro, kad sam rekao mi nismo neprijatelji vezano za Srbe. Neko će i za vas reći svašta pa pustite. Ali prodro duboko da se u Srbiji kandiduju ljudi koji žele da unište najveću srpsku pobedu u 20. veku, to je Republika Srpska. Zapadna naša država od Drine. Pa dozvolite da različito mislite. Pa neko ko misli da ja trebam da budem istrebljen i da vi treba da budete istrebljeni, nema pravo da drugačije misli. Drugačije možemo mislimo vi i ja u okviru našeg mišljenja koje ne ugrožava nikog. A neko ko želi da ukine Republiku Srpsku ili ko želi da ocepi nezavisno Kosovo, ja smatram da to nije sloboda izbora, već je to ugrožavanje. Dobro, a ako želite da Srbija izlazi na more, jel vi nekoga ugrožavate? Nikoga, apsolutno. Jer bi svim žiteljima tog podnevlja bilo mnogo bolje u jednoj prirodnoj Srbiji. Mišo, nisam htjela da vas... I ekonomski bi živeli bolje, i kulturološki, i društveno. Sigurno bi bili nasmejani da smo u velikoj Srbiji. Svi Primorci, pa da. Nikog ne bi tamo ni raseljavao, ni ništa. Pa dobro, evo... Nek svi ostanu tu. Matea Ban je Srbin iz Dubrovnika, po njemu je Banovo brdo. Ili Baltazar Bogišić, koji je napisao građanski zakon Crne Gore, koji je rekao čuveno ono što se grbo rodi, vreme ne ispravi, Srbin katolik iz Dubrovnika. Znači, ne postoji znameniti Dubrovčanin koji je rođen u periodu od postanka Republike, Dubrovačke Republike, znači, pa do pre 100 godina koji nije bio Srbin ili Italijan. Po svim popisima tamo se govorilo samo srpski jezik. Znači, suština je da ja, braneći ovo za što se zalažem, da je Meša Selimović sebe doživljavao ko Srbina, da je Ivo Andrić sebe doživljavao ko Srbina. Ja samo ne razumem zašto se zalažete. Pa za srpstvo. Na koji način? Za odbranu istine. Pa dobro, da li mislite da sad Meša Selimović je bio Srbin, a kako se osjećaju ovi ljudi i šta kažu za sebe, da su Bošnjaci? Kako Bošnjaci? Oni 93. su se prvo zvali muslimani. Ali ne razumem vas. Šta je politika? Pa ne dam da mi odnarodavaju moj narod. Pa dobro, raspravljat ćete se, je li tako, verbalno, s kim treba? Ali što ćete raditi ako budete... Bitno je da decu učimo, znači zato se kao predsjednički kandidat zalažem da se promene udžbenici, da pristup istoriji bude drugačiji. Pa to, pitam vas konkretno, neko će reći, evo vidiš Miša Vacić će u rat da ide... Ne, nikada, osim ako se ne budemo bili u situaciji da se branimo. Da, smo prinuđeni da se branimo, hvala Bogu, onda vrlo ponosno ko što su naši preci bili i to učinili. Ali ne idemo u vraćanje naše teritorije? Pa idemo, ali idemo intelektualno, idemo edukativno, idemo... Pogledajte situaciju u Crnoj Gori. Šta su one litije nego buđenje srpstva? Šta je to nego da su ljudi konačno smogli snage nakon 30 godina tiranije Mila Đukanovića i pritisaka DPS-a da ko se izjasni kao Srbi ne može da radi, da su ljudi koji su i u DPS-u i zaposleni mnogi u javnim institucijama Crne Gore izašli na litije i rekli da, ja sam vernik Srpske pravoslavne crkve, govorim srpskim jezikom i hoću da ne dam svetinje. Jer su svetinje nešto što je iznad mog radnog mesta, iznad partijske knjižice, nešto za što su moji preci davali na Vučijem dolu život ili na Mojkovcu. Kaže ovako, kvote na kladionicama vama daju najmanje šanse da pobedite, čak 150 je
kvota? Ja ne znam zašto se uopšte gledaju kladionice. Protivnik sam kladionica, kao što sam protivnik mnogih stvari koje su danas popularizovane i dostupne lako mladima. Tipa? Pa od LGBT propagande preko raznih sekti, pa i kladionica. Znači, nikada se nisam kladio. To vam je sve u istom košu? Nije mi u istom košu, ali smatram na štetne društvene pojave koje sigurno ne utiču konstruktivno na razvoj mladih ljudi koji treba da čine sutrašnje društvo. Jer, pa šta radi kao prosečni Srbin? Sedi u kladionici i ne znam. Ne znam prosečnog Srbina da sedi u kladionici. Ili šta već. Sedi u kladionici. Evo i tu imam čudan stav. Ja sam za, na primjer, dekriminalizaciju marihuane, jer smatram nepravdu trenutno da alkohol koji značajno šteti i ubija i cigare koje isto štete i ubijaju su dozvoljene, a ovo, iako ja nisam jedan od tih koji konzumiraju to. Ne pijete? Ne, za travu kažem. Znači, za dekriminalizaciju sam. Prosto mi je žao da mladi studenti koji bivaju uhapšeni za, ne znam, pola grama trave, budu jednako sankcionisani kao neki dileri koji imaju više stotina te supstance. Već, nisam za legalizaciju, dekriminalizaciju. Vrlo je jasno šta to znači. Inače, mi smo zemlja koja je zadnja zabranila to, tek 33. godine. Postoji situacija da baš je tu u Severnoj Makedoniji legalizovano u mnogim državama, Sjedinjenih Američkih Država. I to je jedan vid nepravde. A u Rusiji? U Rusiji nije. Dobro, ja sam srpski nacionalista, ja gledam da uzmem pozitivne primjere od svuda. Hoću da vam kažem da moj aspekt političke borbe je širok. Od toga da sam i za smrtne kazne za pedofile, znači nebitno sad marihuana, jeste droga, ali lakša droga i treba da se kontroliše. Ne Šiptari da prave pare na tome, nego država da ima uvid, znači da ostane krivično delo, ali dekriminalizovano u formi prekršaja ili neke druge kaznene evidencije. Znači, zaštita dece protiv pedofila, smrtna kazna za pedofile, apsolutno. Dobro, ima sigurno mnogo, ima mnogo tačaka i verujem da vam je program širok, ali nemamo više vremena. Ništa, hvala i na ovoliko vremena. Pa dobro, da, stvarno, ja sam baš želela da vas prvi put, jer nekako mi se čini da vas svi zovu da bi pokazali kako će oni sa vama da razgovaraju, da li ćete vi napraviti neki gaf ili neki mim. Čovjek gleda emisiju, vidi da sam ja njih pobedio. Pa dobro, sad, to je, kako da vam kažem, to je na gledaocima da zaključe, nego baš sam žela da vas... Kažem kada zaključe gledaoci. Da, baš sam žela da vas čujem. Ja verujem da će sada zaključiti da ja vas nisam pobedio, već da... Pa nismo se ni takmičili, ni u čemu, zato što ne treba uopšte da... Već da smo uživali u razgovoru. Da, pa dobro, ja stvarno sam žela da čujem vaš program i mislim da ste ga predstavili na adekvatan način. I nekako mi se čini da ste vi... Ja mislim da kad neko želi dobro drugome, da mu se onda dobro i vrati. I mislim da ste apsolutno se vi predstavili u pravom svetlu danas. To ste vi. Hvala. Nema sad mnogo tu laži, prevara. Dakle, to je to. Gledalci, ovo nije plaćeni termin. Pa neko će reći, kako to vam kažem, neko će reći... Pa neko će reći, navikli smo, samo vidimo da se čereči Miša Vacić, a evo sada nekomu i... Pusti ono, reci istinu. Pa ako si loš, ako si dobar, dobar. Neko će reći, evo sad se sam raščerečio, neko će reći bio je fantastičan. Je li tako? Tako je. Zato i kažem, to je to, to ste vi. U svakom slučaju vam hvala mnogo na gostovanju. Na mestu broj 1 je Miša Vacić na predstojećim predsjedničkim izborima.